druga dva predstavnika gostuju. Dakle, sastaju se Jagodina Student i u subotu, sutra, te dve utakmice igre su u nedelju, a sutra u Vladičinom Hanu Morava i Stampedo. Eto, sve sam ja to lepo najavio, ali vreme je za mog prvog gosta. To je Zoran Ejković, predsjednik i trener odbojkaškog kluba Desetka iz Niša. Zoki, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, srdečan pozdrav tebi i svim ljubiteljima sporta koji prate tvoju emisiju. Hvala ti što si bio strpljiv, eto, i što si sačekao da najavim sve ove utakmice. I zaista napominjem još jednom, meni je teško da u jednoj emisiji koja traje 45 minuta obradim sve sportove i najavim, odnosno mogu da najavim ovako kratko sve utakmice, ali jednostavno gledam da u svakoj emisiji budu podjednako zastupljeni svi sportovi i sportisti, ne samo iz Niša, već iz čitavog regiona. Dakle, kreće takmičenje i u ženskoj i u muškoj konkurenciji. Devojke su nekako u centru pažnje, one će prve preseći vrpcu, ako tako mogu da kažem, a protivnik ekipa Majdanpeka je tako u nedelju od 17 sati. Pre svega, hvala još jednom na poziv za emisiju. Čestitke na tvom novinarskom umeću i na svim tim najavama. Zadovoljstvo nam je da budeš i gost na tim utakmicama, da ispratiš te utakmice, početak ove naše lige. I kao što si najavio, dupli je program, igraju i devojke i momci. Očekujemo mnogo od ovog prvenstva, s obzirom da smo imali jako dobre uslove za pripremu i što se tiče i sala i same naše organizacije u pripremnom periodu, tako da mislim da su devojke spremne. Zdravstveni bilten malo u celoj ovoj situaciji nije baš po najbolje, ali je opet sve to okej. Ali ono što je najbitnije je da, čini mi se, po prvi put ujednačeno ulazimo u prvenstvo i što se tiče devojaka i što se tiče momaka, da su ekipe jako stabilne i kvalitetne, s obzirom da ženska odbojka već dugi niz godina unazad ima kvalitetnu selekciju, imamo puno dobrih devojčica, a što tiče momaka imamo povratnike u naše redove, znači iz naše škole odbojke, par igrača koji su igrali prvu ligu, sticali iskustvo i sada su se vratili u svoj matični klub, tako da očekujemo od njih puno. A ono što je još daje veću težinu u oba pogona, što je škola odbojke u obe selekcije zastupljene, igramo sa svim mlađim kategorijama, a seniorska ekipa, ako tako mogu da kažem, usisava sve te najbolje talente koje imamo u klubu i daje im mnogo takmičarskog iskustva kroz ligu. Što se vidi iz priloženog, odnosno slika govori više od reči, kada si rekao radilo se puno, mislim i na ove turnire, kampove kojih je bilo tokom leta i te kako, i eto, ja sam nešto od toga i snimio, a postoji neki dogovor da s vremena na vreme snimamo i neke zanimljivije utakmice i što se tiče devojaka i muškaraca. Eto, prva prilika je već u nedelju, je tako. E sada, ne znam da li je ono stereotip, ako postavim ono pitanje kakve su ambicije odbojkaškog kluba Desetka, što u ženskoj, što u muškoj konkurenciji. Ali, ajte da čujemo, u ženskoj je možda i zanimljivije jer imamo tri ekipe iz Niša. Stvarno je jaka konkurencija. Nemamo, što tiče bar devojaka, izrazitog favorita u ligi. S obzirom na to da je otišao dugogodišnji drugoligaš, ali sa jako dobrim budžetom i dobrom, to je ekipa Leskovca, otišao u prvu ligu. Tako da ostala je neka ujednačena konkurencija. Mi smo iza njih prošle godine bili drugi, pa po logici stvari očekujem ja kao predsednik i trener kluba da iskočimo sada i na prvo mesto, ako je to moguće. Ponovo ponavljam, mi se isključivo oslanjamo na naše snage, na našu školu odbojke. Redak je primer igračica, kao što imamo i ove godine, koje studiraju ovde i žele da budu deo našeg tima i škole odbojke. One su u stvari na taj način i dalje školuju i postaju neka imena, odnosno to im je neka odskočna daska za neka ozbiljnija takmičenja. Tako da očekujem stvarno jednu neizvesnu borbu za prvo mesto do kraja. Što tiče tog rivaliteta gradskog, on je stvarno, da kažem, divan sportski divan, zato što je ta deca se i poznaju, dobro znaju kako ko igra, na kojim pozicijama, tako da nema nikakvih tajni i kod samih igrača i kod trenera, taktike ne postoje u tom smislu, tako da će biti
srce na teren, što se ono žargonski kaže. Da, ali kada su u pitanju devojke, s obzirom da ja osluškujem i šta i kako razmišljaju gledalci i ljubitelji odbojke u ovom gradu, ide priča da je zaista premalo da imamo čak tri kluba u ovom rangu takmičenja i da grad u Nišu je zaista potrebna prva liga i da barem jedan klub, ne bih da favorizujem nikoga, ali da jedan klub mora se domogne prve lige. Neminovno. Naša težnja odavno i mi smo pre tri sezone, ako se ne varam, i bili na kvalifikacijama za prvu ligu u Novom Sadu, ali kao što i sam domaćin, odnosno grad koji, u kome smo učestvovali, govori je da je ta ekipa sa severa prošla. Nismo uspeli tada, ali se nadam da ćemo uspeti ove godine. Da, a propozicije kažu da nije baš jednostavno. Dakle, samo prvak ide dalje, odnosno igra kvalifikacije, tako? Upravo. Znači, mnogo je težak prolazak do prve lige, a naročito što će sledeće godine doći do reorganizacije, ugasit će se prva B liga, ostaće samo ta prva A, to jest prva liga, a odavde odlaze prvaci i zapravo prave jedan kvalifikacioni turnir, prvaci svih svih regiona u drugoj ligi, a to su istog, zapad, sever i centar. A sever ipak ima primat, je li tako? Upravo. Da. Ali nije ništa na stvari, uvijek ponavljam, nama je, jeste to jedan od ciljeva, ali još bitnije da, odnosno što mogu da kažem, ajde, slobodnije malo, onako, što se tiče mlađih kategorija, tu mogu otvorenije da kažem da i da insistiram, eto, javno i trenerima i toj deci koji igraju u tim ligama da moramo da ostvarimo prva mesta jer smatram da smo najbolja škola odbojke u regionu. Dobro. Što se muškaraca tiče, oni igraju od 20 sati, je tako, protivnik je ekipa Pirota? Da, 19.30, Pirot je tradicionalno... 19.30, izvinjam se. Pirot je tradicionalno nezgodna ekipa, iskusna, imaju problema dosta, pre svega kadrovskih, i ne bi trebalo da bude veći problem za naše momke, ali opet prvo je kolo, još uvek tu će biti ispitivanja snaga, upoznavanje sa ekipama, ali ponavljam ono što sam malo pre rekao, da imamo stvarno iskusne igrače u svojim redovima, tako da sam siguran da će još željni dokazivanje na ovaj način biti sigurno osvojiti sva tri boda, naročito zato što je na domaćem terenu. Sigurno. Evo, ja obećavam da ću doći u nedelju, dakle, hala, sportska hala, osnovne škole Mirosa Mika Antić u Niškom naselju, Čalije zapravo, Čalije, i spratiti malo devojke i malo mušku ekipu i videti sa čim raspolažete, naravno. Izvoli, Slaviša, bit će nam drago. Tom prilikom bi volio da ti se posebno zahvalimo za svu tvoju pažnju ka našem klubu i to je to. Hvala puno, Zoki, što si izdvojio malo vremena i što si nam najavio ove utakmice. Hvala tebi. Ekonomsko-propagandni blok. Naredne goste, već sam na početku emisije rekao da u nedelju po prvi put u Niškom naselju Durlan biće organizovan Sinđelić kup. Prvi put, je li tako? Prvi put, da. Jeste, prvi put, Sinđelić kup. To smo najavili pre dve sedmice, ali sam obećao da ćemo još jednom pričati o tome, a postoji mogućnost da nešto izabeležimo, da nešto snimimo i vidimo kako je to Sinđelić organizovao na svom terenu. Još da bude lepo vreme, daj Bože, mada trenutno pada kiša u skoro čitavom delu naše zemlje. Pa ajmo da predstavimo goste. Hoćemo redom do mene, Miljan Damjanović, trener i potpredsjednik škole fudbala. Moram vam kažem, Miljan, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, Slaviša, tebi, dobroveče svim tvojim gledalcima. Da. Pa onda predstavljamo golmana. Golman je Sava Dimitrijević. Dobroveče, Savo. Dobroveče. Pored tebe, Vojin Janković je tako koji može... Centralni bek. Centralni bek, a možda u nekoj bliskoj budućnosti i voditelj neke sportske emisije. Šta misliš, Savo? Pa može. Nikad se ne zna. I naravno, Stefan Stamenov, direktor škole fudbala OFK Sinđelića. Stefane, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i vama i vašim gledacima. Stefane, ono što ja iz pouzdanih izvora znam je da se već prijavilo preko 40 ekipa, je tako? Tako je, tako je. I da se očekuje jedan jako dobar turnir 2011, 12, 13 i 14, ako sam zapamtio. Na početku želim da se zahvalim vama i vašoj televiziji na medijskom prostoru koji ste nam dali, jer smo, eto,
u posljednje dve nedelje, da kažem, već drugi put u vašoj emisiji. Pa dobro, Sinđelić je naš najstariji fudbalski kolektiv, to je, mi pratimo sve ono što je bitno, ne samo za ovaj grad, već za čitav region, a pogotovo FK Sinđelić. Hvala puno vama i na vašoj angažovanosti i na energiji koju uložite, da kažem, na promociji niškog sporta. Ono što moram da kažem, iskreno, na početku jeste ogromno zadovoljstvo. Na našem turniru koji smo najavili pre dve nedelje u vašoj emisiji prijavilo se 40 ekipa. U pitanju je turnir za decu godište 2011, 12, 13 i 14. Znači, oni najmlađi, tako? Tako, znači, deca uzrasta od 7 do 10 godina i ono što moram da istaknem, pošto se sve utakmice igraju na našem glavnom terenu, u planu je bilo da maksimalan broj učesnika po generaciji bude 10 ekipa. Moram da priznam da smo imali sjajan odziv i ja bih želeo javno da se zahvalim svim ekipama iz Niša, iz okoline i čitavog regiona Južne i Istočne Srbije što su prihvatile poziv za učešće na našem turniru. Znam da Radnički učestvuje, to sam siguran. Tako. Da li učestvuje naši velikani, možda Zvezda, Partizan? Iskren da vam budem, ja želim na početku da apostrofiram jedna velika javna zahvalnost gospodinu Zvonku Vargi, bivšem igraču, kapitenu i treneru fudbalskog kluba Partizan, koji je sa svojom školom fudbala Varga, koja slovi za jednu od najuspešnijih škola fudbala na teritoriji Republike Srbije, on je prihvatio učešće na našem turniru. Takođe, na našem turniru učešće je potvrdila škola fudbala Stari Grad iz Golubca, čiji je trener glavni skaut Crvene zvezde za teritoriju Južne i Istočne Srbije. Pored njih potrudili smo se da na naš turnir pozovemo ekipe poput škole fudbala Radisavljević iz Vladičinog Hana, fudbalskog kluba Slog iz Leskovca, škole fudbala Libero iz Pirota, zatim ogromna zahvalnost fudbalskom klubu Timoku iz Zaječara koji dolazi sa dve generacije, zatim školi fudbala Vaski iz Aleksinca i školi fudbala Vukovi iz Aleksinca. Pored toga... Da ih ne nabrajamo sada, trebaće nam puno vremena, ali nadam se da ćemo sledeće godine u ovo vreme najavljivati i klubove iz susednih država, što da ne. Tako je. Bugarske, Makedonije, Bosne i Hercegovine, zašto ne da Crne Gore, da turnir ima međunarodni karakter. Miljane, ajde da kažemo i kakva je satnica u 8.15 prepodne počinje turnir. U 8.15 počinje generacije 2011-2013. Dobro. Finale nam je planirano za te dve generacije u 12.20. Dobro. Zatim ide dodela medalja pehara. Onda krećemo generacije 2012-2014 i završavamo, Bože zdravlje, u 17:30 popodne. Pre nego što padne mrak. Tako je. Za sad imamo... Dobro. Ono što je bitno, a što eto, da kažemo na samom početku, postoje neki ljudi koji imaju neku dilemu, eto, te najmlađe selekcije su sada aktivne i kod OFK Sinđelića. Jedno vreme nismo imali te mlađe selekcije, imali smo kadete OFK Sinđelića, omladince, ali sada praktično sve funkcioniše kako treba. To sve jedno ko će sve odgovoriti, da ne bude zabune, da znaju naši gledalci. Tako je, sve u najboljem redu funkcioniše. Hoću samo da se vratim malo unazad, malo pre kad si pomenuo za sledeću godinu. Bože zdravlje, evo sad možemo ekskluzivno da najavimo 18., 19., 20. i 21. august, 4 dana će da traje Sinđelić kup od sledeće godine. To je neka ekskluziva. I pomera se za avgust mesec. Za avgust mesec, 4 dana da traje, svaka generacija svoj dan da ima. Ja sad, ajde, moram malo da se našalim. Kako se uklapate sa svim tim? Prva ekipa jako dobro funkcioniše, prvi su na tabeli i ono, brinu se i o terenu. Ovo će se igrati na glavnom terenu, je tako? Tako, ja bih hteo da istaknem da smo posle prošle vaše emisije u kojoj su gostovali imali sjajan odjek, verujte mi, poruke koje smo dobili, pozive, znači verujte mi da sam imao na stotine i poziva i poruka. Ono što je jako bitno za fudbalski klub Sinđelić jeste da prvom timu ide sjajno, znači u prvih 10, to jest 9 kola zabeležen je maksimalan broj bodova, osvojili smo 27 bodova u zoni centar. To znamo, to sam i pričao. Tako je, što se tiče omladinske škole, kao što sam prošli put rekao, sve ide u sjajnom toku. U cilju još veće afirmacije omladinske škole Sinđelića je i promocija ovog turnira. Naš cilj jeste da ostvarimo saradnju sa svim ekipama koje dolaze.
Kao što je Miljan rekao, mi smo u proteklih 15 dana zaista pokazali jednu maksimalnu ozbiljnost, a već u nedelju posle završetka turnira idemo sa našim daljim planovima. U pitanju su reflektori na našem pomoćnom i glavnom terenu. Što je bilo izvanredno, fenomenalno. Naravno, i u cilju je sledeće godine turnir u 4 dana koji će... Već je Miljan to najavio. Praktično imamo utisak da vi po pitanju svih tih selekcija konkurišete i ekipi koja se zove OFK Budućnosti, koja je puno napravila po pitanju i infrastrukture. I praktično imam utisak da imamo dve ekipe koje praktično imaju sve selekcije trenutno. Ne računam naravno Radnički iz Niša koji je institucija, ali... Osim ekipe OFK Budućnosti, osim kluba koji zove OFK Budućnosti, evo i OFK Sinđelić ima bukvalno sve selekcije, turnire. Još malo se poradi na infrastrukturi, bit će to kako treba, ali moramo malo da čujemo i Vuka, odnosno Savu i Vojna. Ajmo da čujemo, evo, pošto imam mikrofon, Vojne, tako, Vojne. Vojn Janković, igraš beka, je tako? Da. Dobro, evo, najavili smo poprilično turnir, ali vama već sutra predstoji utakmica igrati Fair Play ligu, ako se ne varam, je tako? S kim igrati? Ko je protivnik, ja se znam? Arena i... Koperniku Železničar. Aha, Kopernikus. Da. Dve utakmice imate, gde se igraju utakmice, u Popovcu, je tako? Da. Aha, a šta ste uradili u prošlom kolu? Pa... Kako ste igrali? Izvukli smo jednu nerešeno, 1-1 protiv Atletika. Kako stojite na tabeli? Drugu smo dobili. Drugu smo dobili 3-1. Aha, bravo. Šta igrate? Igrate i Maxi ligu, tako koja će startovati kasnije, ako se ne varam. Tako, dobro. Kad si počeo da igraš fudbal? Inače si 2013. godište, tako? Da. Kad si počeo da igraš fudbal? Pre mesec dana. Bravo. I već si se uklopio, tako? Da. I ko ti je trener? Stefan Miljan. I Miljan. I jel slušaju oni tebe ili ti slušaš njih? Ja njih. Bravo. Da čujemo golmana, Sava Dimitrijević, je tako? Imaš i golmanski dres, je li tako? Da. Bravo. 2013. godište, isto? Da. Kad ste počeli? Skoro isto, da? Pre jednu godinu, tako. Pre godinu dana? O, i zašto baš golman? Ajde da čujemo, Sava. Zbog mog idola Borjana. Aaaa, Borjan, koji je bio svojevremeno gost ove emisije, ali kad je nastupao za Niški Radnički, je tvoj idol. Da. Svaka čast. Znači, želim ti da jednog dana budeš i bolji od golmana Milana Borjana. Reci mi, koju školu ideš? U Car Konstantin. Kakav si đak? Dobar. Dobar ili odličan? Odličan. A Sava? Odnosno Vojn? Škola? Dosta je Obradović. Dobro. Treći sam razred. I? Kako si đak? Samo odličan. Dobar ili odličan? Petice sve. E, bravo. Želim vam da budete čista petica ili desetka i na turniru u nedelju. Je tako, šta očekujete? Da budete prvi, naravno. Da. Da podignete pehar. Da. Dobro. Stefane, svi koji žele da prate, verujem da će biti mnogo roditelja, naravno, svi mogu da dođu da... Da, ja bih želeo ovim putem da pozovem sve ljubitelje fudbala da dođu na naš stadion 17. oktobra u nedelju sa početkom u 8 časova i 15 minuta na naš glavni teren i da prisustvuju ovom zaista istinskom spektaklu. Znači, prvo 2011. i 2013. Tako, neparna godišta igraju u prepodnevnim časovima, parna godišta u popodnevnim. Siguran sam da će svako ko će doći uživati u sjajnom fudbalu koji će reprezentovati naši mališani. Ja bih hteo još jedan put da se vratim na ova dva divna dečaka. Što se tiče Save Dimitrijevića, njega odlikuju sjajni refleksi, izuzetna koncentracija. Ja sam siguran da u godištu 2013. da je reč o najboljem godištu, najboljem golmanu, izvinjam se. A što se tiče Vojna Jankovića, njega odlikuje izuzetna borbenost i gotovo je neprelazan u igri 1-1. Tako da su njih dvojica sa još nekoliko dečaka oslonac naše generacije 2013. koja
predstavlja najbolju generaciju u našoj omladinskoj škole. Na kraju krajeva vidjet ćemo to u nedelju, možda i zabeležiti malo kamerom sve to. Biće nam čas i zadovoljstvo da dođete. Hvala vam puno što ste ponovo bili gosti emisije Playoff, što smo ovo sve lepo najavili, odradili. Verujem da će biti pre svega lepo vreme u nedelju, da ne bude kiše zbog dece, naravno zbog njih. I želim vam da ovaj turnir dugo traje i da bude i međunarodni, tako da imamo međunarodni karakter. Hvala ti na željama. Hvala puno. Ja bih samo hteo da se zahvalim što ste me pozvali u emisiju i da pozdravim moje drugarice i drugove. Odlično, veliki pozdrav. I da dođu u nedelju da nas gledaju na turniru. I ja isto tako, moje drugare. Hvala puno, dečice. To je...